kada čuješ za Crvenu zvezdu, odmah čim naučiš da pričaš, čuješ za Crvenu zvezdu, pamtim kad sam bio na prvoj utakmici, kako šta to, pamtim. S društvom, ocem od jednog prijatelja, druga, sam otišli svi zajedno na utakmicu i prosto tad smo se svi zajedno zaljubili u Crvenu zvezdu jer bili na zapadu, preskočili na onaj zidić, mislim bio kao i danas, tako da od tad te emocije postoje. A pa prvi kontakt negde kad sam znao da ću da dođem u Zvezdu je bilo da dođem da gledam utakmicu, što mi je Pixi predložio, vratio sam se iz Varšave i predložio mi da dođem da gledam Zvezda Roma. I bio sam u galeriji i prosto malo je falo, skočim iz one galerije kakva je utakmica bila i posle toga kako da ne dođeš i kako da ti ne bude sve savršeno ovde. Znao sam njegovog brata u Strice. Ovo, njega ne, ali sam imao zadovoljstvo kasnije da ga upoznam, taman u njegovom nekom rastu, nekom onom pravom odrastanju gdje smo se našli u reprezentaciji Srbije, mlad, ali već sa velikom odgovornošću, kako u Crvenoj zvezdi, tako pogotovo u reprezentaciji. Iako je bio dosta mlađi od svih nas, sećamo se njegovih penala, kad je to bilo najbitnije, a pogotovo njegove igre, njegove hrabrosti, odanosti. Znate kako, kad se završavaju tako karijere, mislim da je ono što ostaje, to je to prijateljstvo, to je to bogatstvo što posle karijere imaš, da upoznaš nekoga. To ne bih više nazivao ni kolega, nego bih stvarno nazivao prijatelj, familijarni prijatelj, neko koga tako doživljava. U toku mandata sam imao toliko različitih ljudi, drugova, prijatelja i mnogo mi je drugova ostalo, eto, to mi je jedno blago koje mi je ostalo iz Crvene zvezde, stvarno iz svih tih generacija imam drugova s kojima se dan danas čujem, koje obožavam da vidim i koji bi mi uvek pomogli na šta god da mi treba, isto tako naravno da bi ja njima, tako da to su neke stvari, neke veličine i imena koje su kasnije napravili vrhunske karijere, neki koji nisu, ali stvarno to je nešto što će mi zauvek ostati. Pre svega rekao bih da je Nenad jedan veliki čovek, a samim tim i veliki ljudi su uvek i veliki fudbaleri. Njegova iskrenost, njegova transparentnost, odanost, lojalnost, to je retko naći, a onda to ljubomorni čuvaš kao prijatelja. Mogu da kažem da je od prvog trenutka i od kako sam došao i preuzeo mesto gde mi je jednostavno bilo sigurno potrebno, ajde da kažemo, ne prilagođavanje, nego jednostavno neka desna ruka. Mik je bio od prvog trenutka sa mnom i uvek sam ga doživljavao, ne manje više kao fudbalera, ali doživljavao sam ga kao deo sebe, deo svoga stručnog štaba, a mislim da je iluzorno da ja pričam o njegovim fudbalskim kvalitetima. Šteta, nisam igrao puno utakmica s njim zajedno, ali ove dvije utakmice što smo igrali zajedno mi je odmah puno značilo. Znam da dobijam loptu na pravo vrijeme, da ne moram da gledam iza leđa jer imam igrač, on mi da u pravom trenutku i to mnogo znači za igrača. Da u svakoj situaciji ima rješenje, gdje se nalazi na terenu, da uvijek nađe najbolje rješenje. Tehnika njegova, šut lijevom, to mi svi znamo i vidjeli smo dovoljno golova, slobodnjaka. Čudo od čoveka, Nenad Milijaš, dečko koga, ja ne znam osobu koja ga ne voli. Ovo nije zato što ja bih volio nešto da kažem protiv njega, ali to je skoro nemoguće. Ja sam imao tu čast da igram protiv njega i kad je bio Nada Zemuna i kad je bio kapitan Crvene zvezde i igrali smo zajedno reprezentaciju. Ovdje smo igrali jedan protiv drugog, ovdje smo igrali zajedno za reprezentaciju. I imam puno ljudi sa kojima sam igrao koji su igrali u generaciji sa Nenadom Milijašem. I verujem mi, koliko god se mi trudili da kažemo nešto loše o njemu, nema osobe koja je to rekao. To je izuzetno pozitivna osoba, druželjubiv. Bili smo cimeri jako dugo u mom prvom mandatu i dan danas se čujemo skoro svaki dan, tako da pa ima mnogo i anegdota van terena. Na terenu ću ga sigurno pamtiti po autoritetu, po njegovoj dobroj levoj nozi, po strašnom udarcu, po sjajnim golovima koje je doprinio osvajanje toliki trofeja. A van terena, to druženje u sobi, najbolje mi znamo kako je bilo, tako ostavit ću to za nas. Bilo je mnogo anegdota, bilo je mnogo druženja, dosta smo vremena provodili u karantinu zajedno. Nešto posebno da kažem, nemam, ali nešto što imam možda bi sačuvao i za sebe. Sa svima dobar priča, prilazi igračima koji malo manje igraju recimo, ili su mladi, stari, to je sve jedno njemu. Pa ja mlađi igrače volim, poštujem i cenim, posebno igrače koji su došli iz Zvezdine škole, jer
oni najbolje osjećaju Zvezdu i najviše znaju šta je Crvena Zvezda, ali prosto su to već naučeni u školi, jer da li igra u Pionirima, Zvezdi ili u prvom timu, isti su zahtjevi. I samim tim oni čim dođu ovdje, lakše im je da se negde prilagode, sigurno da treba da smire malo glave, jer tamo su najbolji, ovdje dolaze da se bore, treba da shvate da ne mogu odmah da igraju. I ko to shvati pre, taj ranije poče da igra, ko previše leti. I onda sam negdje gledao uvek da im pomognem, da im skrenem pažnju, da im kažem sve te neke stvari. I stvarno imam i s tim mladim igračima koji su prošli kroz te neke generacije Crvene Zvezde dobar odnos. I mislim da sam pokušao da im budem prevashodno dobar prijatelj i da im dam neki savjet. Sad njihovo je bilo da li će to da prihvati ili ne, ali iz najbolje namere. Pa sad da me pitaš šta bih ja volio da uzmem od Nenada Milijaša, izgled sigurno ne. Fudbalski bi mnogo voleo mnogo toga da uzmem, prevashodno ima jednu strahovitu levu nogu i puno puta je i nama zagorčavao život i zbog toga jedino ne volim. Eto, ako već mora pitam fudbalski, to je leva noga. Bomba, za jednom riječ. Stvarno ima jak šut i sad još on izađe na teren, ne zagrije se uopšte i opali u 90. Ja samo gledam, mislim se kako je to moguće, ali eto, on to ima. Lopta ponovo za Crvenu Zvezdu, 1-0. Milijaš je strelac, 1-0 u desni ugao gola. A najteži trenutak sigurno Crnomorac utakmica. A najdraži, pa bilo je svakakvih i savršenih trenutaka ovdje, ne mogu da odvojim ni jednu titulu i kup i bilo koje slavlje što se tiče toga Evrope, ali ajde, posle nekog teškog perioda osvajanje titule sa Slavišom je bilo onako, baš imali smo mučan period što se tiče celog kluba, tako da ta titula je negdje bila najteže stečena i najteže smo došli do nje, tako da ajde da nju negde izvojim. I ja ću uvek reći, uvek to mislim da je Zvezda uvek dala svakom igraču više nego što taj igrač može da pruži Zvezdi, možda i se oduži na neki način, ali posle igranja u Zvezdi sigurno je da više vrediš, sigurno je da si uživao i sigurno da u svojoj zemlji veći klub ne postoji, tako da ovde šta možeš da osjetiš, mislim da ne možeš nigde drugde. Dobro, lepo osvojiti prvenstvo. Ja sam imao čast da osvojim jedno prvenstvo i tri kupa, a Miki je uradio nešto što za sada ne znam da li će neko da stigne. To treba da čuva, to je lepo. Ti trofeji i sve kad se okreneš, kad završiš karijeru i kad se okreneš i onda vidiš šta si uradio. On će biti svesan tek za godinu, dve, tri šta je uradio. 250 utakmica odigrati za Crvenu Zvezdu na tom nivou i osvojiti toliko trofeja, to je sjajno i sigurno to znaju igrači koji su bili nekad u Zvezdi koliko je to teško, tako da ja mu ovom prilikom i čestitam i stvarno treba da bude ponosan i svi mi njegovi prijatelji smo ponosni na njega. Lepo je bilo vidjeti ga pre, žao mi je samo zbog onog vremena, ali lepo ga je bilo vidjeti na terenu. Prosto naježim se kad pomislim, sad još je to negdje blizu, ali mnogo lepo i jako je bila ta kiša, jako je bilo loše vreme, pokušao sam prosto se odužim navijačima za sve to što sam imao i dobio od njih, na taj način to je mnogo malo, ali prosto hvala im za sve što su radili za ekipu, ne samo ove godine nego što rade stalno. Najlepše i najteže igrati na Marakani, vidi se sve, ne može niko nikoga da slaže. Iz utakmice u utakmicu moraš igrati bolje i bolje, prosto ne živi se od stare slave, ali kad uspeš da uradiš nešto da oni budu zadovoljni i znaju to, da prepoznaju sigurno, to šta će ti oni pružiti ne možeš nigde na svetu da doživiš, tako da hvala im na tome i ja lično nikad neću zaboraviti to što su oni uradili za mene, a ja sam pokušao da im vratim svaki put koliko god sam mogao. Završiti karijeru na način na koji on završio i iskreno i na koji sam ja završio, oprostiti se pred punom Marakanom, to je sjajno i tako da mislim da će da uživa i da bude srećan. To su neke lepe detalje za to što se živi, za to igrate, za to trenirate, da dobijate na otvorenoj sceni ovacije koje jednostavno, znate kako, se negde u životu i nešto i možete da kupite, ali to je nešto nekupljivo, nemerljivo, tako da jednostavno istinski toliki aplauze i jednostavno dirljivo, a sa druge strane mislim da je i postrek za moje igrače, pogotovo mladih, nažalost teško je današnje vreme da možete da imate toliko utakmica iz razloga što su možda neka drugačija vremena, ali u svakom slučaju sam mandat Mikijevi tri puta
kao što ste rekli, pokazuje kolika je ljubav Crvene zvezde prema Mikiju, isto toliko kao i Mikiju prema Crvenoj zvezdi, tako jel da je bilo šta drugačije, sigurno ne bi bilo tako kako je bilo. Nadam se da će biti mnogo uspešniji i posle karijere, jer ne treba se na tome zaustaviti, mislim. Mi svi zajedno dugujemo tom fudbalu mnogo, sad kako će ko da vraća, to zavisi od osobe do osobe, ali sam siguran da Miki onakav kakav je, on će to uraditi dobro. Ja bih volio da što se tiče Partizana, eto i što se tiče Crne zvezde, da se pojave neke osobe koje će nadmašiti i Miki i mene. Zato što bi to bilo dobro za naš fudbal i bilo bi dobro i za Partizan i Crvenu zvezdu. Pa ja se nadam da će me neko prestići u svim stvarima koje sam ja uradio u Zvezdi, jer će imati lep život što se toga tiče, i to što sam ja doživio u posljednjoj utakmici govori oko toga šta znači, koliko u Crvenoj Zvezdi ljudi znaju da poštuju i znaju da cene, i u Zvezdi je najviše publike bilo kad je bilo negde najteže, kad je bilo, tu se pokazalo koliko je Zvezda veliki klub, kad je s jedne strane sve bilo u nekoj propasti i loše, tad je na stadionu uvijek bilo po 30.000 ljudi, tako da Zvezda je Zvezda i neponovljiva je. Mislim da Miki sa svojim izborom i svojom daljom nekom karijerom, a to je nesumnjivo da će se baviti trenerskim poslom, moći će da prenese znanje na ostalu decu koja će ići sigurno njegovim stopama. Uvijek mi je drago kad od tako velikih igrača i velikih ljudi čujem da hoće se bave trenerskim poslom. Većina njih izabere neki možda lakši put. Ja uopšte ne sumnjam u njegove kvalitete, jako inteligentan igrač, jako pametan momak, fudbal inteligentna igra, sa druge strane morate da je razumete, puno tu ima kombinatorike i mislim da Miki apsolutno zaslužuje da proba da se oproba za početak u ovom poslu, a ne sumnjam da će jednog dana preuzeti i biti kormiran Crvene zvezde. On ima ambicije da bude trener, kao što je i normalna stvar da posle karijere fudbalske okreneš se nekom trenerskom poslu i sve da bude u vezi fudbala, i mislim da će biti uspešan i u tome. Da ima taj osjećaj sa igračima, da priča, da zna kako se igrači osjećaju, doživio je sam do sada cijelo vrijeme i mislim da će mu to puno značiti. A kako će onda biti kao glavni trener, to mora da se dokaže na novo, to niko ne može reći sada da će uspjeti, ali ja se nadam i mislim da imamo kvalitete da se tu snađe. Vidim sebe negde tu i mislim da bi to mogao da radim, opet to je totalno drugčiji posao, drugčiji poziv, neke stvari znam, mnogo više stvari ne znam i svestan sam toga. Tako da imam vremena, moje vreme da učim, da se spremim, ali sigurno da kroz tu neku karijeru i kroz sve to što sam prošao ima stvari koje ja znam, a da neki drugi ljudi ne znaju. Tako da daću maksimum da se spremim kako treba, da budem dobar i u tom poslu. Generalno onog trenutka kad počinjete da prestajete da igrate fudbal, u tom trenutku treba da zatvorite knjigu i bar što se vas lično tiče treba da kažete da kao da nikad fudbal niste ni igrali, jer će vam mnogo lakše biti da onda budete trener. Još jednom velike čestitke i želimo pre svega da bude zdrav, što mi je najbitnije, pametan, da ponovo ima strast i ono što je najbitnije, to je savjest. Nema više igračkih dana, to sve ide u legendu, ide u slike, to može samo da sedne kući, da polako lista. Imaće vremena više za sebe, za svoju porodicu. Naravno će malo fudbal nedostajati, ali opet mogu da ponovim, kada je neko ispunjen svojom karijerom, trofejima, koliko odigrao utakmica, gdje je sve igrao, tako da mislim da će ipak biti i srećan i nastaviti sa svojom porodicom da uživa. U svakom slučaju, ono što je najbitnije, mi ćemo nastaviti druženje, imat ćemo više vremena, što je normalno. Prvo da malo odmori, nema više priprema, može sad da ode na odmor, da ne razmišlja o fudbalu i onda uskoro da se vrati s nama i da nam pomogne kao trener. Toliko sam vremena proveo ovdje da je to moja druga kuća, što se kaže, i kad dolazim ovdje ne osjećam se nikad kao gost, uvijek se osjećam kao domaćin, i da ne budem ovdje 10 godina opet kad dođem imam utisak da ja trebam da ugostim nekoga, ne da mene gosti. Za ovog života prestati gledati tu zvezdu.